Dragi zadrugari, vrijeme je da... Dirajte nam, deke. Molim vas. Kazo, vidite me ja. Da li ću odići do kola? On neće spava. Taj ni ne čuje. Nije ni čula ni da sam bio tamo. Dragi za drugari. Vrime je sada kada ste sjeli. Skalo kada ste. Jebem ti pizu i kulen i sve ti. Ali ti teže padne kulen ili testo? Jedno i drugo, meni teško. Ajmo, alo! Ajde, ajde, ljudi, pismo, bre. Ajde, da. Duže, 15 do 20. Ima li ljudi tamo još? Ima ih 10. Onda je rođa, da bi 15 do 20. Čitaj, bre, njihove honorari, njihova stvar. Da, opet da kažem, Mina spava, ja ću pročitati pismo. Ajmo. Dragi zadrugari, sada ćete glasati i birati tri najprepotentnije osobe u zadruzi. Neka svako ustane i navede tri zadrugara koji su po njemu u zadruzi pokazali da su najprepotentniji. Neophodno je da budete iskreni i da kažete šta zaista mislite. Odaberite tri zadrugara za koje zaista mislite da su najprepotentniji. Nominovani zadrugari također moraju prisustvovati sastanku. Pozdrav, veliki šef. Ko će da zove nominovane? Ajde, ja ću da odem. Ajde, evo. Krenite...